Koliko vas zapravo ne voli kišu u Minecraftu? E pa, posle ovog videa možda i zavolite. A zašto to kažem, saznaćete. Bratine moje, upravo, znači mi je javljeno. Javljeno mi je, života mi kaže za 5 minuta počinje kiša. Znači počinje kiša, ali ne obična. Znači buraz moj, halu, počet će da pada TNT. Joj, čovječe, kiša TNT-eva, znači, pa kako ću ja preživit, pa kako da preživim? Pa ne znam, ništa joj nemojte pitat. Znači ja u roku od tih 5 minuta moram da se, znači, stekujem sa stvarima nekim, razumiješ? Naprimjer, moram da ubijem ovog svog brata. Dođ vam, mali, smir se, bala, nesti ništa, sam malo, razumije? Ma budi dobar, trebaš mi, čovječe, pa razumije, halo, pa bolje da te ja ubijem nego TNT da te ubije, pa jesi normalan. Uzimamo drva, čekaj, znači idemo brzo idemo, 5 sekundi challenge, znači vidio sam da dosta vas je tu uspjelo, pa ono, razumiješ, zašto da ne probamo ponovo, razumije? Idemo, jeste spremni, 5 sekundi challenge, znači u roku od 5 sekundi morate da lajkujete video, da lupite subscribe, da upalite zvonce i da dole u komentarima napišete hashtag jesam. Nikad se ne zna, možda baš ti dobiješ srce na komentar. Pa idemo, 5, 4, 3, 2, 1, 0, gotovo, ko je stigo je svaka čast, ako nije, više sreće drugi put. Nastavljamo dalje, posle ovog brutalnog challenge-a, halu, znači ovako ćemo, znači brate moj, halu, ma neću ovo da craftim, hoću ovo, razumiješ, znači pravimo crafting table, to je to laganica, postavimo crafting table tu i šta ja sad mogu napraviti, pa dobro, za početak mogu da napravim jednu lopaticu, uzimamo u zemlju, razumiješ, znači čisto reda radi, znači jedno 10 komada će nam biti sasvim dovoljno, barem ja mislim, ali kad malo bolje skontam šta će mi buraz moju zemlja, pa šta ću ja sa zemljom, šta da ja radim sa zemljom, životati, znači šut, trebam kramp, treba mi sjekera i treba mi, ne znam nija šta mi više treba, i treba mač, pa logično, brate moj. To, napravio sam sve i znam da sam ubrzo, ali moram, halo, bolam, pa TNT kiša je u pitanju. Koliko god vama to sad zvučalo, razumiješ, ono, bezopasno, šta ti ja znam, halo, nije ni sekundi, brate moj, znači nije ni sekundi, uzmamo još ovog, joj, što sad, bola, nije onaj bedrock, pa volio bi da mi pada bedrock, znači s nebesa, više već išta, ali jebi ga, šta ćeš, bolom, pa šta da radiš sad, čekaj sekund, šta mi sad treba, jaba, trebam hrana, vidi ovde, znači spunuo sam se pored ovih nekih čuda, ne znam ja šta je ovo, buraz moj, sad ćemo da i tu istražimo, pa zašto da ne, dođ vam, molim te, bona, smir se, pa, ma halo, stani, bo, ajoj, budali, stani, smir se, bolan, evo ga neki čest ovde, ojoj, pa ovo je meni trebalo, evo ga i mapa s blagom, ali nemam ja vremena sad, razumiješ, da istražujem, znači nemam vremena da istražujem, idemo dalje, ima li još gdje kakav čest, da nema ovdje gdje šta zaštekano, ajde molim te, joj, nema, ne treba mi ovaj magma blok, šta će mi, od vam, dođ vam, sinčice, oj, smir se, buna, jes, brza jeboje, otac ludi. Ajoj, počelo je, znači, samo je grom udario, ja sam se sastro. E, ovo je već ozbiljna stvar, znači, gledaj ovo, bježi, trčkaraj, što ne, budaletno, trčkaraj, oho, neki, ako se desi slučajno neki frame drop ili tako nešto, znači nemojte mi zamjerit, ipak TNT pada s neba, ajde dođi vam krevet, se trebaš miti, i možda mi treba krevet, znači zašto mi treba krevet, pa ukoliko padne noz, razumiješ, znači, halo, i također, da, ono što vam želim da kažem, evo ga ovdje ovčica, znači ne smijem da umrem, ukoliko umrem, video se završava, tako da ukoliko ovaj video traje 5 minuta, izvinite, jebi ga, brat moj, znači nije do mene, mislim, jes do mene, umru sam, ali što ću ja, TNT kiša me ubila. A ukoliko traje 2 sata, e pa i u tom slučaju, izvinite, zato što je predug video, ne, molim te, bože, šuti, da uzmimo ovako da jedim, jedi što ne, jedi polako, smir se. Ma ja sam se zbunio, ja više ne znam ni šta pričam, buraz, halo, bježi, jao, bježi, da li sam u vod siguran, da probamo u vod da budemo. Možda mi tu nije loša opcija kako bi preživio. Ma neću da riskujem, treba da umrim, pa kuću onda, pa šta ću onda, brate moj, halo, pa jebi ga, onda neću ništa, realno. Ajde, ovamo ćemo, polako, da li da se zakopam, pa šta se zakopava, znači paš će mi na glavu, gotovo je, znači predaj, neću se predaj. Ma, marš, ima da nestane ova TNT kiša kad tad. Čekaj ovako, znači šta mi treba, treba mi kamena dosta, trebam ja da bježim odavde, dobro je, odlično, jao, pa skontuo sam, pa je,
Pa ja sam mozak. Pa zašto ja ne bi pustio, znači, pošto direktno, razumiješ, TNT gađa mene, ja bi ono stoju u mjestu ovu, ono, razumiješ, i čekuju da TNT sam uništi kamen. Sad ćemo da vidimo da li ovo stvarno radi, samo da me ne ubije. Odlično, puklo je, da li ima kamena, ajde molim te, kamenje ima beton buraz moj, to, taman mogu sad da napravim, znači, i ne mogu još da napravim pencu, mislio sam da napravim pencu, da ovo ispeče meso, razumiješ, počeo sam brzo da gladnim, znači, ajde ovako, šane. Smir se, mora da postoji način da ovo nekako stani. Možda ukoliko prespavam, sve se ovo riješi. Ne bi bilo loše da ja to probam, međutim, daleko sam ja od noći. Znači, daleko sam ja od noći u Minecraftu i daleko sam od vune. I joj, ovo sve puca iza mene, pa ja ne znam kuću. Joj, bježi, ovdje sam prespor. Znači, ovdje sam prespor, plivaj, Šone, plivaj. Tako je legendo, bježi laganici. E, ja mislim da sam ovdje završio karijeru. Dobro je, nisam. Dođi da te ubijem vama, dođi ovamo. Bona, odi ti, to. Jao, skeleton je tu, da li me možda pećina može da spasi? I da li se to smatra pod nekom vrstom čitovanja? Jao, ne pomaže meni pećina, znači, ajde, uzmaj ovo cobblestone-a, moraš nekako se izvući, sam da ovo još preživim i izlazim napolje, znači, bježim odavde, jer ovo je bukvalno cor sokak. Puklo je ovo čudo, bježi budalo, polako. Braćo moje, ukoliko ste došli do ovog dijela videa, obavezno dole u komentarima napišite hashtag beton, znači, ko je došao, ko nije, razumiješ, jebi ga, normalno da neće napisati hashtag beton, ali ko je došao nek napiše hashtag beton i dobit će srce na komentar. Jesse, Vučko se ti zoveš, Burazmu, nemam ništa da te pripitao mi. Stani, ubio sam skeletuna, ali nisam dobio kosti i jao, ovdje Vučko u pičku materinu. Ripnu je Vučko upravo ovdje, da mu spomenik napravimo na brzinu. Ajde, napravit ćemo mu na brzinu spomenik. Joj, šta ja radim, čekaj, braćo moja, izvinite ukoliko se derim ili ukoliko sam preglas. Dobro je, živ sam ostao, šuti, sve kako treba, opa, pravimo crafting table i bježimo nazad. E, idemo sad ovdje, ripnu Vučko, to je to, napravio sam Vučku ovaj spomenik, vidimo se Vučko, znači, izvini buraz moj, nisam te mogao spasti, izgleda da neću uspjeti ni sebe. Čovječe dragi, ja nigdje ovčice ne vidim ni jedni, hajde ovčice, molim te, obraduj me, živa bila, obraduj me, bolam, pa de, vidi ovdje je tu, evo novih cuka, bježte braćo, moja, volim ja ove cuke, razumijem, ali ne mogu im, kako ću im pomoći, znači kako da im pomognim, žao mi je brate moj, ali jebika šta da radim, ajde molim te ovčice, joj pa, jel moguće da nigdje nijedne ovci nema, znači ako sad ne umrem neš nikad, pa jel moguće ovo, vid mi helta, aj molim te, treba da napravim, znači sebi hljeba i da jedim, razumiješ, znači zato što nemam više mesa, to je to, ovu tur sam preživio, idemo ovako, to je to, opa, i jao, imam jedan ovaj biftek, kako se zove, nije ovo biftek, ovo je ovaj, razumiješ, od ovci ono meso. Što je najjači, noć je sad pala, brate moj, ja bi sad mogu lagano da prespavam, barem se ja nadam, ali nažalost ne mogu, zašto? E pa zato što nemam, znači, vune dovoljno, imam samo jednu vunu. Ma nema teorije nikakve, evo sad i mobova, bježte, ma... Ma koga to moje oči vidi, dođite vam, lutke moje, to je to, odlično, ovom ne treba, znači izbaci, imam sad sve, znači sve imam potrebne materijale da napravim krevet i da prespavam, međutim, ovo će da bude preteško. Ajoj, ovdje mobova, evo još ovčica, pa dok ja nađem, burazmo, evo ga i kriperi pucaj, ma gotovo je. Ma bježte majmuni, ja prosto ne mogu da vjerujem, znači kad tražiš ovce, nema ih nigdje, tačnije kad su tebi potrebne, a kad ne trebaju buraz moj, ba možeš ih vidjeti na svakom koraku. Aj sad da probam, hop, idemo ovako, jel ovo je drvo, nije, ovo je sand, otkud mene ovoliko pijeska, pa ja se ne sjećam uopšte da sam imao ovoliko pijeska, to je to, idemo, znači, posle ove ture TNT-eva, ja bih trebao da prespavam, aj molim te da ovo uspije, ajde, molim te, odlično, ajde, to je to, jel moguće ovo?
Pa to, uspio sam da preživim. Hashtag što ne prodole u komentarima, hoću da vidim 10.000 komentara. Lagano, u mom stilu nije baš bilo lagano, zezam se, ali jebi ga, šta je tu je bitno je da sam preživio. Znači, opičte taj jedan like, opičte taj like obavezno. A ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom brutalnom videu. Ukoliko jeste, lupite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Poj!